Ali je volao da ide kod Madeleine Albright, sviđala mu se žena. Ali čekaj, a da li se sećaš, ti si bio ambasador u Washington. Je sećaš kad je Velja napadao Madeleine Albright u Beli Da, to sad to baš jurio pominje. Je, pazi, čovjek se poludeo kad je vidio nogu od Madeleine Albright. Kako je napadao? Ako treba da se žrtvuje za Srbiju, seksualno. On je spreman seksualno. I da... Je vi što, mislim... Pa rekli ste da govorimo iskreno. Je vi stojite za ovog što govorite? Ne, Velja je stavio. Da li je Velja rekao da je spreman da se žrtvuje za Srbiju i da će on i Madeleine Albright ako treba, ako je to neophodno da se plati kao žrtva za budućnost. Gospodine Batiću, je li to... Priznaj sad. Ajde kaži. To ja da priznam, izam ja rekao. To. Bio si prisutan kad je Velja nudio da se žrtvuje ime svih nas. Jeste bili prisutni? Pa ja sam je bilo tako? Na čemu sam ga ja ohrabrivao i rekao, Veljo, za budućnost Srbije Madeleine Albright ima da padne za slobodu. Je li bilo tako? Da, bilo je tako. jer sam ja govorio, sam o ovome se svemu ćuti, umjesto da se narodu pozna sa svim žrtvama koje su srpski opozicioneri bili spremni da učine. Ne, Velja rekao, istina radi. Da ima ovaj dobre noge. Ko? To je. Gospođa Albright. Da. Da ima dobre noge. Da. I da se njemu u principu sviđa i da nema ništa protiv da ako se mi saglasimo on učini neophodan korak kako bi se normalizovali odnosi između naše zemlje i Sjedinjenih Država. Na vrlo visokom nivou državnog sekretara. Tako vi vodite. I Velja Ilić. Tako vi vodite državničke poslove. To je Veljin konstruktivni predlog bio. Mi to nismo prihvatili, pa se zbog toga to nije dogodilo. Ali Velja je bio spreman da tako doprinese normalizaciji naših odnosa. Doduše, moram reći da se o tome nije baš na direktno glasalo. Više su bile interne komunikacije i ono, razmatranje svih potencijalnih. Iz svih uglova kakve bi posljedice bile ukupne po budućnost našu. Da li bi Velja ostao jer, u Americi kao da, kućni ljubimac ili ako ne tu bi došlo do nesporazuma i pogrešnog tumačenja body language-a da mi dobijemo opet po tamburi od strane NATO-a. A ne daj Bože da omane. Ukoliko Velja ne zadovolji. Pa, hoćete li molim vas dati? Upotrebio je, bazite, upotrebio je iznad butkice. Hoćete li molim vas dati blok reklama? Ja ne mogu da verujem što vi pričate. Živa istina, verujte. Živa istina, najgore što istina sve. Znate li istinu? Jes. Znate li istinu, niste očekivali da ćete ovo da dobro. Pa nisam očekivao da Albrightova ima dobre butkice. Još smo mi ublažili što je Velja rekao, ne možemo kažemo na televiziji. Što je Velja rekao i kako je to formulisano. A ovo je, on je Išamaro Đinđića bio. Ko? Veljević. Pa nije, ovo je pao bre kako ga je zizno. Pa nije, pa koga. Provirio na vratu, je ga zategao i ovaj sade i kaže, pederu jebaću ti mater, šta će ti kod predstavljena nastavnik? Je li tako bil? Pa ajde, nisam ajde prizno. Nije. A ovo je na kraju hodnika, ovo je apartman. To je autentično. Evo ti. Ko si ilazi? Pa ne, rekao, došao je Velja. Velja da nas pobije. Čekajte, to... ti si bio prisutan kad je on to... Ti bre, ženo, pri sebi, pa to je bila stvar kod koje se većalo, bre, šta da radimo sa... Ne, za Albrighta, za Šamara, za Đinđića. Ma nije, ja bio dole u lobi. Šamar ne znam, ali sam... Jel pobego počin... Ma jeste se ljutio Velja, ali nije ga tuko, bre, šta sad? Pa samo ga uvotio ga Davije bi. Kako je Velja rekao, šta bi je radio? Šta bi je radio? Da. Najozbiljnije nam je to rekao. Najozbiljnije. Ja da skočim na babu i... Da završim ovu priču. I dosta je toga bilo. Koji izraz ima da nagna?